Pozdrav svima! Danas ćemo detaljno proći kroz rad ove prepravljene toplotne pumpe koju vidite iza mene. Pokazat ću vam sve parametre, pritiske i kako ovaj sistem funkcioniše u realnom radu. Ali pre nego što pređemo na tehnikalije, moram da izdvojim par minuta za nešto što obično ne radim. Nalazite se na kanalu Radionica, ostanite do kraja, hvala. Danas ću biti malo nekulturan, bezobrazan i nije na neki način to moj stav. Moja ličnost je skroz drugačija, ali razlog postoji. Postoje te neke osobe koje ovdje u komentarima kuckaju sve fino, bravo majstore, svaka čast, brzo učiš, možeš ti to samo napred i tako dalje. A onda pre par dana naletim na jedan forum. Tamo ti isti ljudi, da kažem te barabe, koje neću da imenujem jer ne zaslužuju ni sekund besplatne reklame, prosipaju pamet o tome kako ja nemam pojma, kako treba 10 godina iskustva da bi ja ovo radio. Hajde da vam kažem u čemu je vaša muka. A obraćam se tim nekim tamo kvazi majstorima, od par njih, 3, 4 njih. Vama nije krivo što ja ne znam. Vama je krivo što sam ja za 2 mjeseca naučio i savladao ono što vi niste mogli za 10 ili 15 godina. Vama smeta što ja ovdje javno edukujem ljude kako da sami poprave i naprave neki svoj sistem. Vaš cilj nije struka. Vaš cilj je da narod ostane zatucan. Jer što manje ljudi razume kako toplotna pumpa radi, to ćete vi lakše da im uzmete lovu na neku vašu foru. Ko u fazonu, to je komplikovano, to ne može sam, to ne možeš ovo ili tako dalje. Pa gospodo forumaši, majstori, može sve. Ja sam dokaz da uz rad, ozbiljan alat i mozak može da se postigne vrhunski rezultat bez decenijskog ispijanja kafa po tim nekim gradilištima i forumima. Ako imate bilo šta lično da mi kažete, neko od vas ima i moj privatni kontakt s jedne strane ili imate moj kanal pa napišite slobodno. Ali mogu samo da vam kažem jedno, da izvinjavam se svim ostalim ljudima, znači možete da me uhvatite za onu stvar, možete da znate da sam naučio za 2,5 mjeseca, mogu da kažem i 3 mjeseca, ono što ste vi učili 10-15 godina. Znači imamo u planu tek da snimam, na neki način ste me ojačali duplo i iz toga razloga ću tek snimati, ajde da kažem, edukovati ljude na koji način mogu sami da srede svoju klimu, svoju toplotnu pumpu ili tako dalje. Znači, ono što sam ja pročitao, vi ste mene na neki način ojačali maksimalno, hvala vam puno na tome da ste me nešto spustili na neki niži nivo ili šta već niste, nego ste me samo podigli na neki viši nivo. Tako da, sad mi je u planu, čim se sredi ovo vreme, udaram na solarne panele, montiram kod mene još 7 panela i onda idemo maksimalno istraživanje, ispitivanje tih solarnih panela i naravno toplotne pumpe, klima uređaja i tako dalje. Tu udaram na maks. I tako da, šta sam još htio da kažem, ne znam, ali uglavnom zapalio sam cigaru, da završim ovu cigaru. U stvari ne moram, ja mogu i odmah. Evo, prvo da vam pokažem spoljašnju centralu. Spoljašnja centrala se ne čuje. Ova gore je ugašena sad. Ova gore je ugašena, znači radi samo ova toplotna pumpa od 10 kW. Ona je bila za otpad. Znači svi, pa i vi isto, koji ste lajali tamo nekim drugim forumima ili šta već, isto ste me javno poslali na YouTube-u, a i privatno, da ne radim ovo. Iz jednog razloga što se ne isplati. Znači ne postoji mogućnost da se ona pusti u rad. Evo sad možda da čujete, majstor od 2,5 mjeseca, ovo se sad ventilator čuje. Znači majstor od 2,5 mjeseca koji čačka sa toplotnim pumpama, kako je aktivirao. Evo već 20 dana ona radi bez prekida. Sad ću da vam pokažem. Što se tiče toga, čuli ste
taj amater od 2,5 mjeseca rada sa toplotnim pumpom, i ne svaki dan, nego svaki treći dan po 2-3 sata, pustio rad, a sad ću vam pokažem kako ona radi. Ona je upaljena, sad koliko šta troši, ali reći vam i prosek. Ovako, povratni vod ispodno grejanje 31,2, ona trenutno radi na 29%, bila je 12, pa je bila 15 dugo vremena, od juče ceo dan je bila negdje oko 15%, kad budete vi pustili u rad neku fabričku toplotnu pumpu, pa je prepravite da može da spusti modulaciju na 11%, 15%, tad mi javite. Evo je sad na 29, ali dok snimam ja mislim da će da opadne, ali o tom potom da idemo koliko je polazni vod, 37,2. 36,8 je zadato, ona je 37,2. Znači uvek ide iznad 107 kvadrata grejem sa bukvalno, dobro sad 29%, možda je oko 800 vati, 850 vati nije ni bitno, ali je ona konstantno meni, jučer prekjučer recimo kada je bila spoljašnja temperatura 5-6 stepeni, ona je bila od 12 do 15%. Ja snimam gore. Znači, to je od 11 do 15%. Ceo dan je bila tako, ja sam mislio isaće, pa i upalio sam kameru, ali dobro, sada je 28, na mom kanalu laži i prevare nema, tako da sada je na 28%, da ponovim još jednom, 37, 31, 37, 4, 31, znači delta vode mi je 7, a freonski deo, znate sami da sam izbacio klip i to dugo vremena sam to pratio i snimao, znači 4.5 je konstantan i sad garantujem manometre nisam kačio, nisam ništa, tako da, a i nemamo planu da kačim iz razloga što radi ona perfektno. Znači, realna potrošnja, prosečna, ove toplotne pumpe na 4-5 stepeni spoljašnje temperature je negde oko 600-650 vati. Edukujem ljude na neki način, na koji način da mogu sami da preprave toplotnu pumpu. Nemojte bacati para tamo nekim fušermajstorima koji nemaju veze sa vezom. Tako da ljudi, što se tiče ove toplotne pumpe, ja sam prezadovoljan. Znači prezadovoljan, ne izbacuju mi greške, znači što se tiče grešaka, nemam ni jedno bukvalno. Temperatura sobe, sad ću vam kažem, iz jednog razloga što sam stavio termostat u sobi, sad ću da vam kažem, temperatura je 23 stepena. Šta mogu još da vam kažem, evo sad ovako 31,2 je dolazni, 37 je odlazni, tako da evo sad radi na 26, bila je na 29, sada je 26. Ljudi, šta da vam kažem, toplotna pumpa i dalje na 26%, ja mislim da i vi vidite da stoji 26%. Samo da vidim. 31,2, 25%, 37,1. Evo je sad, da li se vidi na kameri, ne znam, vidi se najvjerojatnije 25% snage, znači ako je na 2,5 kW, 25% snage je, lupam sad, da nešto računam neću, 600-700 vati. Drugari, ja vas pozdravljam i tako da vidimo se u sljedećem klipu. Ćao svima, pozdrav.